prilika da Red Bull dođe do zasluženog vođstva. Čeka se znak glavnog arbitra. Dosta mirno deluje Okafor. Okafor i Livaković. Okafor i to je 1:0 za Red Bull. 1:0 za domaće fudbalere koji su krunisali svoju odličnu partiju i došli do zasluženog vođstva. Moment pada koncentracije u odbrani Dinama bio je dovoljan da Red Bull zatrese mrežu koju brani Dominik Livaković, zadovoljan Matijas Jajsle i sada je to jako težak zadatak za Dinamo da se u Zagreb vrati kao neporaženi rival. Fantastično je izveo ovaj 11-terac. Okafor nadmudrio je Livakovića. Ulazimo u završnicu utakmice, a Red Bull ima rezultatsku prednost. Treći pogodak od početka sezone za Red Bull u elitnom takmičenju